Guten Tag und willkommen in der heutigen Stunde. Heute sprechen wir über indirekte Rede. Indirektni govor je nešto što vam je potrebnije na receptivnom nivou, znači više da prepoznate nego vi sami da koristite, ali u svakom slučaju treba da ga obradimo, tako da ćemo da krenemo sada od nekih iskaza, da vidimo šta to sve kaže Anin prijatelj ili dečko. Anas Freund sagt oft, dass er sich nicht wohlfühlt, da se ne osjeća dobro, er sagt manchmal, dass er krank ist, ponekad kaže da je bolestan, ili er behauptet, dass er keine Zeit hat, tvrdi da nema vremena. Šta smo mi uradili? Mi smo znači preneli tvrdnje Aninog dečka, međutim ovde vidimo da možemo to da uradimo i na drugi način, i to ovako. Koristili smo drugi glagolski oblik koji se zove, koji se koristi u indirektnom ovaj govor, i zove se konjunktiv prvi ili konjunktiv prezenta. Zašto? Kao što vidite ovde sada nije fühlt, ist i hat, već smo upotrebili oblike fühle, sei i habe. Zašto smo to uradili? Pa da bismo naglasili da mi samo prenosimo njegove reči i da ne ulazimo u to da li je to tačno ili nije tačno. Tu funkciju imaju ovi glagolski oblici. Oni se koriste više u pisanim tekstovima, u govoru je lako da mi sad objasnimo da li naknadno objasnimo da li kakav je naš odnos, na kakav je naš odnos prema tome šta je rečeno, ali u pisanju to ne može i otud je recimo ovo tipična situacija da kada čitate novinski tekst najčešće nalazite na te oblike konjunktiva prvog, odnosno kao što imamo ovde u primjeru i najnem intervju sagte die deutsche Kanzlerin, ona je rekla nešto i sad nadalje imamo više rečenica koje se odnose na to što